Valentina, novogodišnji praznici, postoji neke novogodišnje želje koje vam do sada nisu ostvarile? Pa postoji, naravno. Želim da kupim novi auto posle 15 godina. Pa bilo koji da može da preveze mene, dete, mačku, psa i zeca. Jeste našla neki veći ponud? Nisam ni stigla da tražim. Dakle, ja samo tako, eto, priželjkujem, a u stvari se nikako ne potrudim. Znači, ona stara jevrska poslovica. Pa uplatilo to kao... A cene su sad naglo skočile. I to me dodatno... Koliko je to problem? To me dodatno sprečava, da. Zato valjda i ne juri nešto da se... Jer se osjeti kriza, ja sam neki dan bio u marketu, mleko 220 dinara. Mene je kriza uhvatila u avgustu kad sam došla s mora. Dakle, kad sam obavila prvu kupovinu negde posle 15. avgusta, moram da priznam da sam došla deprimirana na posao, da sam se obratila mojim zaposlenima i rekla, mojim kolegama naravno, i rekla ovo neće biti dobro. I to i sad mislim. Znaš, ne smijem ni da kažem šta sam prvo uradila, ali... Jel postoji neki tekst crne dane? Toalet papira samo! Ali da, toga da. Kupila sam naravno brašno, iako nikad ništa ne mesim i ne jedem hleba, ali eto, da se nađe. Znači, zbog krize ste krenuli da mesite, da pravite? Ne, to brašno i dalje stoji, već je jedna tura je istekao rok sad u decembru, ali... Znači, se prepostavljam da će nestati sa police, kako je krenuo. Pa, slušaj, dobro, naravno, ja nisam se ni snabdela, ne znam kojim količinama. Kupila sam jedno 4 kilo brašna, jer, mislim, s obzirom na koliko ga nikad i ne koristim, to je sasvim dovoljno. Ali, bojim se, da, bojim se opet tih praznih rafova. Ja sam dete koje je 80. provjelo upravo to ispred marketa u redu za mleko, za kafu, za ulje. Baš, ne bih žela da se to desi našoj deci. Ušto me bacaš čoveče Nova godina, daj pričamo nešto veselo. Kakvi marketi. Mi smo snimili već 12 epizoda. Dakle, bile su vaše kolege novinari na našem prvom snimanju i eto, nikako da krenemo u emitovanje, ali mislim da dobili smo određene indicije da će to biti posle Nove godine. Fenomenalni. Ono što smo od uvek tražimo i malih... kako da kažem, malih pevača, a u stvari velikih glasova. Ajde, to je možda tačna definicija. I mnogo nam je lepo, naravno, na snimanju. Jelena Tomašević, Sergej Ćetković, Tijana Dapčević od ove godine i Anđelina. I stvarno smo dobra ekipa i lepo nam je. Kad god odemo na snimanje, mi se u stvari dobro provedemo. Kako komentarišete žiri? Naticitno sam na primjer vidio dosta komentara da su svi članovi žiri odlični, ali su mnogi negativni komentarista nečeli govoreći kao pa šta će ona tu, nema ona toliko sad za sebe u karijeru. Slušaj ovako, prvo Anđelina dođe obučena kao svetska zvezda. Onda je to jedno tako preslatko biće. Ja mislim da ljudi tek sad kada budu upoznali u tom nekom, pa da kažem, svakodnevnom govoru, i kroz ono što ona ima da kaže, shvatit će da se zaista radi o prvo izvanrednom talentu. Ona mene mnogo, ne mogu kažem podsjeća na mene, ali ja kad sam bila u njenim godinama, isto tako sam volao da eksperimentišem i sa garderobom i sa frizurama i pisala sam svoje pesme. Ona je kantautor i to je stvarno za svaku pohvalu. Jeste možda očekali neke filmove zvezdice da će napravi veliku karijeru, ali međutim to se nije desilo. Ja svojih svetim Mateja Vukašinovića, tako? Mnogi su mu predviđali da će biti dinar. Dobro, on je još uvijek, da, on je još uvijek mlad, mislim, njegovo vreme tek dolazi. Ja sam isto to očekivala, sam od nekih naših, iz Srbije konkretno, od Marije Serdar, ali vidim da su Makedonke napravile velike karijere u svojim zemljama. Lina Pejovska, Antonija Gigovska, tako neka lepa ekipica dece. Martija, mislim da ono, vidim da stalno putuje, još uvijek nisam čula nešto od nje da je ovako izašlo u etar, ali eto, čekamo. Sa gomilom dece ostajem u kontaktu, često se dopisujemo preko Instagrama i neki od njih su i ovde u Beogradu meni pred očima, pa tako, družimo se. A biste možda volili nekog novog da vidite u žiri u Pinkovi zemlji? Ja da se pitam, taj žiri bi stvarno imao prvo sve stare članove, a onda još jedno desetak članova, kako bi nama bilo zabavnije i lakši posao i manja odgovornost. Znaš, jer kad samo petoro nas odluči da li neko ima 4 glasa ili svih 5, teško je da podeliš tu krivicu što neko dete ne nastavlja takmičenje, na primjer. Možda čuli među vremenu
Milana Stankovićem, on je isto bio stalni član žirija. Znam da ste bili u dobrim odnosima, jer svašta se čiši da ste samo našli i da ste sad vratio se komentara. Da ste možda, ste čuli sad formalno kod Pinku? Da, čuli smo se. Čuli smo se u septembru i u oktobru i bili, u kontaktu smo svakako. Često se proverimo da si dobro, šta ima. Pa moram da priznam da to sve što se čita u medijima, što se piše u medijama, mi čitamo, nažalost, je često daleko od istine. Ono što jeste, to je što Milan jeste stvarno na jednom lepom putu čistote duše, tako da kažem. On je stvarno prošao sve i svašta u ranoj mladosti, kada je u pitanju estrada, podmetanja, zlobe, sličnih stvari. I ja mislim da je to jedno smirenje bilo potrebno njemu. Ali on je normalan dečko, mislim, naravno bira ono što je za njega najbolje, ono gde se najbolje osjeća. Nisam shvatila da je monah iz našeg svetopisivanja, naprotiv, ali volim te lepe poruke koje čujem od njega, volim te lepe rečenice. On je stvarno dečko koji veruje i u ljude i u dobrotu i ja mu želim da, naravno, ostane takav, znači da ga ne ometamo šta god da radi. Da li se vraća? E, pa vidiš, o tome nismo pitali. Mi pričali, ali za malo da bude i u žiriju. Za malo i da bude u žiriju. Dakle, sve je moguće.